pauza, bilo nekih problema. Prvo što bih htio da se zahvalim mom bratu, ostavit ću vam link u deskripciji od njegovog kanala, šta sam sad ovo, okej. On mi je pomogao da malo poboljšam snimanje na kanalu i evo zahvaljujem se u klipu. Da li, ajde otićemo da stanemo. Ili tu, pa ne mogu gore. Štekaj se tu. Ajde. Aha, okej. Ajmo da budemo, šta da budemo? Saksija. Fuck. Nisam znao za ovo. Sad sam saksija. I ništa, pišite mi u komentarima da li želite još da igramo preživljavanje. Fuck. Fuck, bagaj! No. Beži. Ajde. Još malo pa ću da ubacim neku teksturu na Minecraftu. To odmah da vam kažem. To. Haha. Zoom. O, ja imam kamenu sekiru. On misli da smo tamo, mi smo stvari ova saksija ovdje. Daj, fuck. Pali mi tu strelu. Fuck you, bitch. Zoom. Daj! Da me video? Da li me video lik? Video me. Valjda. Video me. Fuck, begaj. Beži.
sam malo čuto, skoncentrisao sam se da ga nađem. Vidi ga. Još 40 sekunde ima, nećeš. Gdje je? Zadnju sekundu. I ok ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidjela epizoda, stavite neki like, komentar i tako to. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Subujte kanal ako možete i vidimo se u sljedećoj epizodi. Do tada, poz!